U vojnomedicinskim ustanovama u Beogradu, Novom Sadu i Nišu ove nedelje se organizuju besplatni lekarski pregledi za rano otkrivanje raka grlića materice i raka dojke. Svih 60 termina za današnje besplatne preglede u vojnoj bolnici u Nišu bilo je popunjeno. Pregledi su zakazivani u razmaku od 15 do 20 minuta, tako da gužve nije bilo. Nišlijke i žene sa juga Srbije zbog toga su bile veoma zadovoljne. Ovo je jedinstvena prilika da se za kratko vreme završi puno pregleda. Tako da mislim da kamo sreće da to bude češće. Nešto mnogo za sve žene koje nemaju knjižice zdravstvene i koje im isteklo. Sve to može da se pregledaju, eto, na lak način. Naše sagovornice ističu da su preventivni pregledi veoma važni. Svake godine idem na preglede i s obzirom da je teško zakazivanje, procedure su komplikovane, ovo je bilo baš prilika dobra, kažem da za dva dana bude sve gotovo. Znamo mi da su važne, ali mi sve žene nemamo vremena tako i ovo je jedino dobro za sve žene da se pregledaju, eto. U vojnoj bolnici su i ranije organizovani besplatni pregledi, ali sada se prvi put rade pregledi na rano otkrivanje raka dojke i raka grlića materice. Naime, cilj je da se ujedno i podigne svest pripadnica ženskog pola, odnosno dama, o potrebi za redovnim preventivnim pregledima, jer smo suočeni svakodnevno sa velikim novootkrivenim slučajima malignih oboljenja. U vojnoj bolnici podsjećaju da su besplatni pregledi planirani do kraja radne nedelje od 10 do 14 sati. Ukoliko interesovanje bude veliko, kažu, biće nastavljeni i naredne nedelje.